Mnogo pre nego što su glumci u Americi menjali polove, u Srbiji su sredinom 2000-ih menjali... žene. Menjam ženu je emisija u kojoj dve potpuno različite porodice menjaju ženu na nedelju dana. Nije toliko komplikovano. Šta rade u tih 7 dana? Pita B92. Ševe li se u dokumentarcu menjam ženu? Ševe. Naravno da ne. Mislim. Valjda. Nadam se. I na kraju svake epizode izvlače koverte od 5, 25 i 100.000 dinara da vidiš šta su osvojili. Na stolu su koverte od 5, 50 i 100.000 dinara. Pazi, za 100.000 možda se i... ševaju. To je bilo sredinom 2000-ih, ali opet se snima u HD-u. Prvi put reagujem na emisiju u HD-u. Pojenta je da su porodice iz potpuno suprotnih sveta, znači najčešće da bude selo i grad. Ovog puta, hrvatski hipsteri i reality zvezde iz Srbije. Livija i Alen su u braku 4 mjeseca. Nemaju djece, ali imaju psa Kupera. Ovo će zvučati kao uvreda, ali nije. Sad što god da kažem, zvuči loše. Ali stvarno izgledaju kao ljudi koji nemaju djecu i imaju psa Kupera. Kapirate? Da kažem da ovo dvoje piju kraft pivo, jel bi se iznenadili? Ili da su vegani? Kako da vam objasnim? Da li bi se iznenadili da ih vidite da voze onaj tandem bicikl sa dva sedišta? Kao tako provode vikende. I kao mašu sa njega. Ne bi. Napominjem, ne znam ove ljude, pričam gluposti u mikrofon da bi vam bilo smešno. Nije ništa loše, ali hoću vibe da vam objasnim koji mi daju. Rada i Rade u braku su već 36 godina. Vasići imaju... Evo da testiramo. Šta Vasići imaju? Koje su šanse da Vasići imaju psa Kupera? Vasići imaju 6 odrasle djece, ali samo Mile živi s njima. Slučaj zatvoren. Ti si me pumpao svake godine, ne... Molim, šta je radio? Nego ti si me pumpao svake godine, dete. Wow. Ovo baš nisam, znači kao hladan tušni skičmu. Mislim, postoji 17 miliona boljih načina da se ovo kaže. Ali nije smešno. Alen i Lidija, savršen, urban, modern par. Na izgled. A Rade i Rada se svađaju. Taj vibe postavlja emisija. A kaži ti meni, jel se sećaš ti nešto noćas, jel bilo li je bre nešto? Šta je bilo kad spavam pored tebe kao pored mrtvaka i bez... Rade keba kraba u glavi. Znači kad me pitate, Marija, šta znači keba kraba u glavi? Ovo je keba kraba. Čoveku je keba kraba u glavi. A reci šta ti smeta, naravno kad ti niš ne smeta, kužiš? Kad je moj muž savršen. Kad je moj muž savršen. Da postoji detektor za pasivnu agresiju i sarkazam, slomilo bi ovu kazaljku. Nisam savršen, ali nije da ti nešto smeta. Jel tako? Da. Tako sam i mislio. Da. Zvuči entuzijastično. I žene dolaze u svoje nove domove. Dobar dan u kuću. Wow. Malo je previše ponosno što se popela na stolicu. Dok ja kad platim račune. Čekam da me neko potapše po ramenu. Znaš, je to odrasao čovjek. Likovi vole da se hvale stvarima koje normalna osoba samo uradi. Juče sam platio račune sve. Pa i treba, šta hoćeš, bananicu? Chris Rock fora, inače. I preko god različiti bili najveći pakao im stvara hrana. Ovo su zdravi, biljke, vege, nemasno. A Rade salatu viđa samo na slavi. Sa kombinacijom s ugljikohidratima, malo masnoća. Rada gleda i sluša, zna šta su ugljikohidrati koliko i ja. Bijeli kuh se zaboravi, crveno meso isto. Bijeli kuh se zaboravi? Znaš, mogla je da pusti ugljikohidrat, ali da se izbaci hleb iz ishrane. Ista faca ja Kevi kad smrko da ne jedem hleb. Znaš, nema im smisla u mozgu, kao šta ne jedeš hleb? Kao da kažem, ne pijem tečnost. A šta jedeš onda? I pokažem ovo od pirinča, onda su u fazonu stiropor. Da, jedem stiropor. Misliš da voli? Če u fazonu je... Za mene ja ne bi mogla da se najedem, ali on se navikao. Takav život živi sa tu hranu. Ovo, bukvalno... Reč za reč, moja Keva. Ne mogu se da nam se vrata otvori u kupiru. Rada. O, ali drago mi je, Rada moja. Lik se krsti kao katolički sveštenici kad ide đavola. Dios mio, Rada je diablo. Mislim, sprda se, ali malo i stvarno zabrinut. Gdje je Rade? Rade Bože mi oprosti, Livi otišla kod Radu, a? Prvo kršćenje je bilo iz prdnje. Sad shvatite težinu situacije. Jer svi znamo po čemu je Rade poznat.
Nego ti si me pumpao svake godine, deco, dete, dete, dete. Ne se žalim se, on ih prepoznaje zato što su rade i rade relativno poznati po... Mega sram te bilo! Maš bre majmune gorilo, vidi kakav si gorila! Kao konj Kamila! Kamila rumunska! Rada ChatGPT 5. Generator nasumičnih reči. Eko, šta kažeš? Kako se zoveš ti? Livija. Lidija. Livija. Livija, o Livija. Znači... U jedinom razgovoru koji su imali do sada, 7 puta ponavljaju kako se ona zove. 30 sekundi kasnije. Moja nova žena se zove Lucija. Čekaj, jedan posao. Imaš i jedan posao, bre. Svaki lik ikada. Znači, juče mi izašao na TikToku neki post kao nikada nećete vidjeti veću iznenađenost na faci nego kada ispričate svoje planove dečku drugi put. Jedino si mogla riđu malo bolje ispeći, a drugo je super. Fino je. Da, dobro. Će se popraviti drugi dan. Da, dobro. A ton zadavila bi te tim šalom koji nosiš unutra. Da mogu spopiti na solicu. Ali, ljudi, znaš što je mnogo ozbiljnije? Lik nosi kapicu i šal unutra. Alarmi, u robanji, alarmi! Znaš da vikende provodi vozeći tandem biciklo, pijući kraft pivo na istom tom biciklu jedući veganski burger. Znaš! Pojente, ne mogu da zamislim Radeta sa kapicom i šalom unutra. Isto tako sranom. Ne da nije vegan, nego je anti-vegan. Malo je reći da je čovjek opsednut kobasicama. Mogu čuda stvar da budeš opsednut, ono. Livija odlučila iznenaditi Radeta zdravim obrokom. Ovo da večer. Pa da, Rade. Ovo slatko, ja sam mislao neke kobasice. I što više vremena provodi bez mesa, više se pretvara u bebu. Znaš li kažeš, brad? Sad živite, ne znam kako vam objasnim. Daj, molim te, ostavi malo nešto, da mi uzmeš makar jedno pola kilo meso, molim. Recite mi, da li imate čija sjemenke? Ima. Evo. Jel za zdravu hranu po čija semenke? Ja jedem čija semenke. Što budem iskren s vama, ušao sam i u čajeve veoma duboko u poslednje vreme. Ovo vam je jerba mate. Koliko lepo miriše. Šta se pretvara? 1296 kg. Za mene makar jednu kobasicu. Žao mi je, Rade. Da, kapiram, ovo te voliš kobasice. Ali koliko je čovjek očajan da ih traži u zdravoj hrani? Koliko očajan moraš da budeš? I sad sam pričao i na TikToku. Da li je osoba koja je dala ime zdravoj hrani ikada kročila unutra? Slane grickarice, masno testo prženo u ulju. Da, ima 1400 kalorija na 14 grama, ali čim dotakne vagu, Zrahana, slušajte očaj u glasu, kao čovjek u Sahari bez vode, kao... Za mene makar jednu kobasicu. Jednu kobasicu. Isplativije je da se hranim s mojom hranom što sam kobasicu. Naučio. Ne kaže kobasicu. Moje kobasice. Pričali smo o ovome. Mislio sam da ti je bolje. I da li su te dvoje kobasice sada u sobi sa nama? I šta je fora, u Hrvatskoj gozba! Restoran, naravno ih izveo na fancy večeru. Ooooo, bogato. Bogato, znači priđi s njimi da se ne patimo gas. Priđi s njimi. Rado, jesi probala karpačo? Molim te ovo, probaj. Ja pričam, djeca su ovo bili maze i lunje. Magarče, Rado, magarče! Da, isprdaje da je meso od magarca. Trenutak tišine za čoveka. Koji sprda nekog i govori magarče. Magarče! Pravi ovu facu. Zapamtite, osobe koje žive u staklenim kućama ne treba da izgovaraju magarče i da bacaju kamenje. Rekoh ja i ispozivak nekog zbog izgleda. Da nastavimo! U Hrvatskoj završavaju se raskošnom večerom, a nazad u Srbiji... Sa što bi mogli da mi pomogu da se vratimo? Da zamenim lokaciju iz jedne zemlje u drugu. Svi znamo koliko stvari ne možemo gledamo zato što smo iz zemlje iz kojih smo. Vajs je skoro uradio dokumentarac o Andrew Tate i odem na YouTube da ga ogledam. Blokirano, ne može se gleda iz Srbije. Na YouTube-u!
Da ne pričamo o Netflixu i drugim streaming servisima. Ja lepo, uđem u Surf Shark, promenim lokaciju na Ameriku i odgledam najgrubiji dokumentarac koji se mogu da u životu, ali ga odgledam barem. Isto važi za sve servise koji su nedostupni u Srbiji, znači Hulu, Peacock, Amazon Prime, Surf Shark odblokira sve. Iskreno, moj omiljeni deo, i sad znam kad influenceri pričaju, moj omiljeni deo nije fe... Ovo je stvarno korisno. Ne mora da se skida da bi se koristilo, znači instalirao sam add-on na Google Chrome-u, kliknem desno, aktiviram. Uz to znate već zaštiti vaše podatke na internetu. Sad, ako kliknete prvi link u opisu i iskoristite kod Mario, dobijete 83% popusta i možete ga podeliti sa beskonačno ljudi. Što ako imate 10 prijatelja, ispadne vam 25 centi. Znam da niko od vas nema 10 prijatelja, pojenta je da je mnogo dobar deal. Da možete primetiti da par meseci nije bilo Surfsharka, vodili smo intenzivna pregovaranja, bacio su mi malo Trump umetnost dogovora i bilo je kum trojka. Just when they thought I was out, they pull me back in. Ne znam što pričam ljudi, pojente, prvi link u opisu, ostane sredstvo popusta, kod Mario, slušaj VPN, probajte. A nazad u Srbiji... Če rade? Lik plače? Čovjek plače! Ljudi, molim vas, dajte mu na jezik parče slanine da premosti! Nedelju dana bez mesa. Če rade? Plakš malo. Lik plače jer nema kobasice. Hoću kobasicu, brate! Hoću kobasicu! Tiho, brate! A travu? A travu? Ja! I trenutak koji ga vraća u život. Na TV-u, pored žene, vidi... Vi baš mislite da je meni lako, ali nije lako, ali će da vidite zašto meni nije pa lako. Pa dobro, mama, nemoj tako, baš mi ipak smo mi tu, jel tako? Šalim se, nije to video na TV-u, ovo je bio veoma emotivno... Težak trenutak, dirljiv, iskren. U suštini nisu videli sinove mnogo dugo, oni su došli iz Nemačke, iznenade mamu, tako da opravdano plače. Ja određujem kad se opravdano plače. Isti ovaj fan su imali kad sam bio klinac, znači posle 3-4 dana pozovu kao staru porodicu i uvek ljudi plaču. Plačeš posle 3 dana? E, manite me teatrike, ponašajte se. Ja znam ljude koji bi ozbiljne pare platili da ne vide porodicu na ljudi dana. Tako da manite me. Jel može na... Ovo su agenti Smith, su blizanci. Agenti Smith iz Matrixa koji su uhapsili Andrew Tate-a. Koliko je smešno da su ovo dvojice iznali, tako što su bukvalno izašli iz ormara. Znaš, i pošto su frizeri, polude se da ga ošišaju. U kapu pa mi da vam sredimo frizoru. Ajde, može, Isuse. Malo sam i osjetljiv na šišanje, ne volim da mi baš svako po kosi radi. Lik je osjetljiv na šišanje. Ovi došli 5000 km da bi ga ošišali. Kako da kaže ne? Ovo je emotivno talačka situacija. Znači, prešli 7 zemalja da bi ga ošišali, on će sad kao da bude... Ne, radije ne bi da me ošišate. Važi. Važi. Lakše bi ti bilo izizo, kažeš ne. Čovjek je osuđen. Ja lepo okocka šišanje i šta god ti kažu u pogašenom gradu i kao... Tati, da stavimo zlatni zub, ja i Giba plaćamo. Pomogu... Što znači, stvarno mi izgleda kao ćale. Kojem tati? Ovom tati? Ako ovako vi drugi... Ma, možeš li pozlati, cine, dragi, znaš što mi možeš pozlati? Šta? Šta? Čovjek iz Mafio iz Čista mira. Kanali sa Tonija Montanu na 3,5 sekunde. Čemu? Potpuno, nepotrebno. Určenje. Ma nije to vredno toliko. Mi smo se možda i šalili, a on se primao kao Marka u jukebox. Koliko su sesi? Sesi, ne seksi, sesi. Znači, sesi ne slavio kao debela crnkinja koja je tetka i dočekuje nekoga na večeru u filmu. Previše specifično. Ja da sad rada zamenjuje Lidiju na poslu kao dizajner enterijera. Ta rasa je super. Smo se stavili monitor slikama i bili fazonu, pokaže šta znaš. Ovo bi ti bilo kao mene da staviš da ti komentariš bilo šta vizualno. Ne znam. I onda bukvalno samo čita ono što vidi. Bela. Sad je belo u trendu, znači ververica, brown, žir, zelenilo malo. Crni okvir, LED display, to je deo monitora. Ververica. Drugo, love, yeah. Šta Rado? Šta je love? Možeš što specifičnija i detaljnija moguća. Šta je love? Drugo, love je love. I posle odlaze svi zajedno na zipline. Šta je ovo? Ja se njega moram opet ovo da čujem. Ovo je vrisak odraslog čoveka. Ovo li je vrisak odraslog čoveka? Shades of Bitsko na VR-u. Sad. Volim nade.
Ma daj, šališ se. Ma daj, šališ se. Šta, čovjek od 40 godina ne zna pliva, mora da se šali. Ja vam kažem, ima nas na nekolicine. Širom Srbije. Znači, moje izlaženje iz ormara je bilo kada sam na ovom kanalu priznao da ne znam da plivam. Od tad sam izgubio svo poštovanje od subscribera. Mnogi ljudi ne bi smjeli da kažu, stide se. Imam ortaka koji govori, znam da plivam, ali ne znam da se održavam. Ćuti, brate, priznaj i pridruži nam se u sramu. Manje sramotno da kažeš da ne znam da plivam, nego da te neko čuje da kažeš znam da plivam, ali ne znam da se održavam. Ćuti, bre. I nedelja se završava i ponovo se sastaju sa svojim porodicama i sad u ranijim emisijama to se završavalo tako što žena bira koverte od 5, 25 i 100 hiljada. Kao, džentlmenski. Znači, tenzija nerealna. To, još je to 2004. bila, znači, a tad je 100 hiljada dinara bilo oko 1000 evra. Sa inflacijom, to je danas 1600 evra. Razlika je između 60 i 1600 evra. I muž ovako, duša moja će da izabere. A u sebi... Ja ne mogu bolje da objasnim kako to je izgledalo od ovog posta svoje akrije. Otvaraju kovertu. Cijela bliža, šira familija i komšiji se okupile. Žena izvlači. I... 5000. Za bezeknuta faca, ne mogu da veruju. Pobesne li muž? Sam ti rekao da uzmeš onu drugu. Matora baba. Nema veze, daće Bog zdravlje i para, da ste vi živi i zdravi. Svidjela mi se mnogo ova reakcija, ljudi su presmešni. Ogledajte celu epizodu. Ako imate još emisija ovakvih u HD-u, da Bicko ne mora da spaja veštački 2 piksela u 144, pošaljite mi na Instagramu. Like ako vam se svidjelo, subscribe do 300.000. Surfshark prvi link u opisu. A ako hoćete me podržite na drugačiji način, Patreon u opisu. Ćao.